Ja se zovem Dunja Jovanović i imam 8 godina. U kojoj školi ideš? U Karadžić. Zašto si se ti odlučila da dođeš ovde na folklor, da igraš folklor? Zato što mi je zanimljivo da igram razne narodne igre i nekako se osjećam lepo da igram u ovakvom prisustvu s drugarima. Da li misliš da ćeš da nastaviš da se baviš folklorom i posle ove božićne škole sporta? Pa mislim da hoću da nastavim folklorom, zato što mi je nekako zabavno. Zoveš koliko godine? Imaš koliko godine? 9. U koju školu ideš, Lena? U školu Karadžić. U školu Karadžić, dobro, Lena. Zašto si se ti pored svih onih sportova odlučila da dođeš ovde da igraš folklor? Pa ja već treniram folklor. Koliko? Ovo mi je četvrta. U, ti si već iskusni folkloraš, jel tako? Ovde ima i početnika, da. Jel tako? Pa ti ih ponekad malo i naučiš pre probe. Da. Dobro. S mojom drugaricom. Dobro, bravo. Zašto si se odlučila da se baviš folklorom? Pa ne znam. Zato što je kolektivno. Da bi nešto mnogo nasjeći 11. godina. U koju školu ideš? U Karadžić. Da li si prvi put ovde upoznaš se sa folklorom ili već ćete? Ne, već igram, je 4. godina. A i ti 4 godine treniraš folklor. Kako ti se čini? Šta je kod tebe izazvalo, znači, da se baviš folklorom? To što baš imamo učinu razne igre. Da li si do sad imala neki nastup pred publikom? Pa imala sam. I nastavit ćeš da se baviš. Imam 8 godina, idem u školu u Karadžić. Zašto si odlučila da dođeš ovde da vidiš kako je to, kako se igra folklor? Pa, odlučila sam ovde da dođem. Mama mi je rekao kako je lepo i ja sam počela da idem i meni se znači.